kojoj zemlji je dočekao svoju smrt Nikola Tesla? Je li to on spaljen bio? Je li bio Tesla spaljen? Čekaj. Čitao sam pismo u Kragujevac kad sam bio... Dobro, reci šta misliš, lupi neku zemlju. Šta misliš, Darko, bilo koju zemlju? Ne mogu. Znači ovako, bilo je pismo... Ajde samo lupi neku zemlju, bilo koju. Ne. Šta misliš? Bilo koju zemlju, brate. Ne znam, nek bude... Ajde, nek bude... Amerika. Ma ne. Italija, lupimo, bez veze, ajde. Hoćemo, šta ćemo? Ja bih rekla... Nije Amerika, šta? Italija. Tebi njemu. Ništa. Ne, reci ako znaš. Pa ne, ja ne znam, ali ja bih probao sa Njemačkom. Misliš? Pa ja bih probao, ali vi odušto ne znam. Nismo mi nisi sigurni za ovo pitanje, zato nagađam. Ne. Nije što traži Teslomer. Le, kad izađem, čitaću biografiju Nikole Tesle. Ne znam zašto mislim da je Italija, uopće možda nije Italija. Kako mora reći nešto, nego ništa. Znači, recite nešto. Amerika negdje. Ne. Nije, Amerika, ne. No kakvi.